zatvorimo sa 10 medalja, istorija je ispisana. Idemo dalje. Ljubi vas Juki. Ovo je bilo samo za Niš. Kako to lepo izgleda kada Nišlije i ovi naši ljudi sa juga Srbije učestvuju u istorijskom uspehu, uspehu kineske snowboard paraolimpijske reprezentacije. 10 medalja, nova stranica istorije, a večeras sa nama i vam u studiju ljudi koji su dobrim delom zaslužni za ispisivanje te nove sportske stranice u istoriji paraolimpijskog sporta. Ja mogu da kažem, pošto je Kina velika država, i svetskog sporta. Naši i vaši gosti, Juricu ste već videli, većina Nišlija ga pozna, Jurica Stanković, trener kineske paraolimpijske reprezentacije u snowboardu. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče i bolje vas našli, uvek je lepo biti sa vama. Ekskluzivno. Ekskluzivno i videli smo pozdrav za Niš. Jednom Nišlija, čovjek celog života, nikad se niste odrekli niškog pasoša. No, naravno, mislim, naravno. Biti Nišlija je jedan poseban status u svetu. A kako na to gleda Miodrag Jovanović, glavni serviser kineskog paraolimpijskog tima u snowboardu, i vi nam stižete odavde iz ovih naših jugoistočnih krajeva. Da, hvala što ste nas pozvali u studiju. Ja sam iz Knjaževca, a sa Juricom Stanković znamo se još iz ranijih vremena, pa smo eto i zajedno došli do nekog cilja sad. A je li ovo bio cilj, Jurice? 10 medalja, 3 zlatne, 3 srebrne, 4 bronzane, snowboard. Ja mogu da pređem na ti, pošto se jako dugo znamo. A snowboard je i tvoja ljubav i sve što ima veze sa snegom, oni koji prate zimska dešavanja i dešavanja u ski centrima Srbije, sveta, Evrope, znaju da si ti dobrim delom zaslužen za velike staze, na velikim terenima. Je li ovo bio cilj? Pa jeste, meni je cilj bio onog momenta kad su me kineski paralimpijski tim, kad me je pozvao da napravim dobar program koji će njima eventualno doneti neka odličija na paralimpijadi. I ja sam baš u toj prilici napravio jedno predavanje na Fakultetu za sport u Kini, gde sam već najavio u jednom teoretskom delu kako osvojiti zlatnu olimpijsku medalju. I to moje predavanje sad će ostati sigurno verovatno i njima u analima sporta, da je to bila uvertira za ono što će da se desi. Naravno, nismo očekivali ovoliki broj medalja, ja se nadao da ćemo da eventualno ugrabimo neku medaljicu, s obzirom da smo najmlađa nacija u toj porodici svetskog snowboardinga i da ranije Kina nije imala nikakve medalje ni na kakvim takmičenjima. Međutim, evo, zasijali smo u najboljem svetlu, naravno, uz dobru tehničku podršku koju je Mića nama pružio što se tiče servisiranja opreme i svega, njegovo veliko iskustvo sa Stare planine i sa naših planina i plus dobar metode rada koje smo imali sve ove vreme, znači 2 godine nismo dolazili kući, nismo videli porodice. Ja se sećam, ja i ti smo se poslednji put videli kod nas na televiziji u januaru, početkom februara, ako se ne varam, 2020. kad je krenula korona i tad je sve počelo. Ajde sad, neka ovo bude tvoje gostovanje da zatvorimo priču o koroni, jel može? Ja se nadam. Pa nadam se, mislim da završili su olimpijske igre i za vreme paraolimpijade i olimpijskih igara nije bilo nekih specijalnih slučajeva, možda nešto sporadično onako što je importovano stiglo avionom u Kinu, ali definitivno sada vidimo da ta pandemija u svetu zavisi od potrebe pojedinaca kad im kad za šta treba. Znači, bitno da nije trebalo u doba dok su bile olimpijske igre i paraolimpijske. Čim je ceremonija zatvaranja završena, odjedared sad kreće opet priča o koroni. Mislim, malo je sve ovo čudno. Da, i dugo traje, a dugo nek se traje, završi tvojim gostovanjima. Ali mislim nekada, da, trebalo bi da već svi shvatimo celu ovu igranku. Otkud vas dvojica zajedno? Duga je to priča unazad. Koliko dugo se poznajete? Dajte malo da upoznamo gledaoce. Kako dva Srbina završe u Kini? Pa, otprilike poznaju se sigurno 15 godina unazad. Mm-hmm.
od nekakav početak naš, pa onda je to krenulo prema planini. Ja sam saznao da je on naš vrhunski snowboarder i šampion i onda smo negde na Staroj planini, pošto sam ja sa Stare planine, tamo je rođen, gde imamo i skijalište sad. Vi najbolje razumete sneg. Da. Da, da, on i planinu. Je autentičan da. Predstavnik, da, planine. Rođen sam na planini, vidim da tad sam vidio da voli planinu, voli sneg, voli taj sport i nekako smo zajedno dan po dan i stigli do ovde, gde smo i sad na kraju. Generalno, nisam puno znao u početku o njemu, ali kasnije smo imali dosta nekih zajedničkih kako se zove, projekata na Brezovici, na Staroj planini, na Kopaoniku i izgradnja staze, takmičenja u snowboardu, sve to išlo preko njegove organizacije i onda sam ja istekao neko poverenje i verujem da možemo još više da uradimo i u Srbiji. Za one koji ne znaju, skijališta, ja ne znam odakle da krenem. Jel postoji skijalište veliko svetski poznato, koje nije bilo pod tvojom rukom sređeno? Pa dobro, ima naravno. Uključujući ova sigurno naša velika skijališta u Srbiji, skijališta Srbije su u jednom vremenskom periodu bila... Proveo 3 godine pod tvojom ingerencijom. U skijalištu Srbije kao direktor za razvoj skijališta i sve ovo što vidite sad na našim planinama, od Stare planine, Koponika, Zlatibora, Divčibora, to je bilo tada u tom mom resoru. Nažalost, ja nisam završio do kraja sve, taj započet posao. Tu se, kao i sve u Srbiji, politika umešala. Ja nisam stranački obojena ličnost, to odmah neka svi znaju, ali verujem da će nekad i u Srbiji da krene da se ceni struka konačno. Evo, to se pokazuje i u ovom primeru kada osvojite 10 medalja za drugu naciju. Znači, oni su slušali struku i može se to ostvariti. Verujem da to možemo da doprinesemo i našoj zemlji. Stojimo na raspolaganju uvek, ja sam uvek tu. Jel imamo mi snowboard ekipu? Pa mi imamo dobar podmladak sada, da kažem, u Srbiji, koji može da napravi neke nove šampione. Ali nemamo sistem dobar što se tiče zimskih sportova u Srbiji. Srbija je pre 24 godine, znači u Naganu 98. godine na olimpijskim igrama, imala 2 predstavnika. I sada, u Pekingu, 24 godina kasnije, opet imamo samo 2 skijaša. A jel imamo mi uslove? Imaš prilike da vidiš kako to izgleda u Kini? Ti si otišao u Kinu prvo da im središ ta skijališta, ako se ne varim. Tako je. Hajde malo da vratimo priču unazad, da znaju gledaoci kako si ti sad stigao baš u Kini do ovog uspeha sada. Šta je prethodilo tome? Pa prethodilo je tome da ja njima prvo napravim tu sportsku infrastrukturu, staze da spremimo na kojima će oni trenirati. Kako su saznali za tebe? Pa dobar glas se daleko čuje. I ako Svetska skijaška federacija i ljudi koji tamo rade, a jedan od njih je i Dimitrij Lazarovski, koji je direktor za razvoj u Svetskoj skijaškoj federaciji. Eto, Srbija ima i tu vrhunskog stručnjaka i čoveka, znači, na svetskom nivou, koji sedi u najvećoj Svetskoj skijaškoj federaciji, koja organizuje sva svetska takmičenja. Mi to treba da iskoristimo i eto, jedan od onih koji je prepoznao moj kvalitet jeste on koji je rekao, idi, možeš da napraviš sigurno sa Kinezima sjajan uspeh. I evo, ostvarili smo zacrtane ciljeve i pokazali smo svetu da možemo za 2 ili 3 godine da stvarno napravimo sjajne rezultate. Šta je, evo, krenule su slike, upravo sam htela da zamolim režiju i da krenemo sa pokrivanjima. Ovo je sad ceremonija zatvaranja, ako se ne varam, ovi snimci, je li tako? Šta je bilo najteže na tom putu? Ti si pomogao Kinezima prvo da srede ta svoja skijališta. Kako smo došli dotle da postaneš trener njihove snowboard reprezentacije? Paraolimpijci su u pitanju, dakle, to nam piše i u naslovu. Imam ja puno pitanja koliko je bilo teško raditi sa tim ljudima, kako teče održavanje opreme. Ajmo redom, ja te pratim pa slušam dalje. Dakle, ovo je zatvaranje i to je taj kraj. Ovo je, da, zatvaranje, ceremonija gde smo, da kažem, već došli svi srećni i ispunjeni i rezultatima i da biti na ovako jednom velikom mestu sa ovoliko veliki broj nacija, to je sve toliko lepo napravljeno kao što vaši gledalci mogu da vide.
Ovo su tvoje fotografije. Jeste, ovo su moje fotografije. Recimo ovaj LED ekran koji je ugrađen u pod celog stadiona, znači preko njega su išle razne animacije, stvarno fenomenalno. Što se tiče tehnologije, to je nešto što je sad trenutno sigurno najnovije u svetu. To se sada dešava u Kini. Je li stvarno taj njihov kineski zmaj u tako velikom zamahu? Obojice jest. Ste tamo bili, jeste? Jeste. I oni su definitivno krenuli da svoju zemlju dižu na najveći nivo, u svakom smislu, u svakom detalju koji se tiče života u Kini. Od saobraćene infrastrukture do školstva, zdravstva, svega, jednostavno to ide u neviđene visine. Dobro, i ovo sada što smo videli, ovo je taj poslednji dan zatvaranja. Da te vratim na pitanje, mene ponesuš ove slike, pa zaboravim šta sam htela da te pitam. Kako si stigao do trenera paraolimpijske reprezentacije u snowboardu? Uz dobre preporuke, kao što sam i rekao, iz Svetske skijaške federacije i gospodina Lazarovskog, mi smo napravili kontakt. Ja sam se odazvao pozivu, otišao sam da vidim njihove mogućnosti, šta sve oni imaju. I nakon konsultacija sa njima napravio sam program po kome će oni da rade naredne dve godine. I mikrociklusi, i mezociklusi, i sve ono što prati jedan trenažen proces. Ne samo treninga na snegu, već je potrebno i treninzi van snega. Pa onda imamo taj tehnički deo, opremu, servisiranje i prilagođavanje opreme takmičarima. Pogotovo kad se radi o osobama sa invaliditetom, tu mora biti mnogo inventivnosti. Mm-hmm. Tu čovek mora, pogotovo kao što je Mića, mora da zna puno stvari da radi u životu. Mm-hmm. Tehnički, u smislu i nekog pravljenja i prepravki i sve ono što mi volimo da kažemo, mora nešto se nabuđi po naški, da bi se nešto to prilagodilo tim osobama sa invaliditetom. Srpska pamet i kineske pare, gde nam je kraj? Može tako biti, je, tako. Mićo, što je bilo najteže kod prilagođavanja opreme? Koja vrsta invaliditeta je ovde bilo u pitanju? Pa, bile vrste invaliditeta u gornjem delu bez ruke, sa obe noge, dobro, ili obrnuto bez jedne noge, a obe ruke. I to su otprilike bile te vrste proteze, da. I onda su te proteze su bile specifične, gdje ste morali da snowboard dasku pripremite svakom takmičaru onako kako njemu potrebe nalažu. Nisu sve daske iste, nisu svi rekviziti isti za svakog takmičara, ide posebno nešto. To je specifično kada su paraolimpijski rekviziti u pitanju, prilagođavaju se svakom takmičaru. To je posao koji se ne vidi, to je negdje iza paravana, gdje je servis te opreme, to jeste i prljav posao, gdje radite sa voskovima, sa šmirglama, sa raznom opremom, ali se to ne vidi u čelu. Veoma je bitan faktor servisiranja opreme i to je jedan od glavnih delova. Trener, takmičar, oprema. Imamo neke fotografije koje ste nam poslali, momci su i na tim snowboard daskama, pa bih voljela samo da vidimo, kolege iz režije će pustiti svakog trenutka i to pokrivanje, koliko je teško raditi sa osobama sa invaliditetom. To nije jedan tim gde su svi ljudi podjednako sposobni za svu vrstu vežbi i priprema. Svako ima različitu vrstu invaliditeta. I samim tim i oprema im je, svakom je urađena po meri, što se kaže. Po meri, da. Zato je i to bio izazov više za nas, jer takmičara koji, recimo, ima gornji invaliditet, nema celu ruku ili šaku ili tako, on može da vozi snowboard, sasvim normalno ima dve zdrave noge. Ali isto drži ravnotežu. Isto je sve. Znači, i tehnike izvođenja su apsolutno iste. Međutim, ima takmičara koji imaju amputaciju iznad kolena. I on sa kompletnom protezom vozi snowboard. I to ćete da vidite. Recimo, evo ove slike gdje vidimo ovi momci koji skaču. Evo vidimo ovaj dečko, nema ruku od lakta. Znači, jednostavno, on može da se vrhunski bavi snowboardingom. Ali ovdje vidimo i takmičare koji nemaju celu jednu nogu, ali vidimo da apsolutno voze isto kao što voze i zdravi takmičari. Jasne. Mislim,
bez ikakvog invaliditeta, bez ikakvog hendikepa. Kad vi ne bi znali da takmičar nema invaliditet, vi ne biste znali da je on invalid. Pa evo sad, na osnovu ovih fotografija, mi ne možemo da zaključimo ko invaliditet ima. Sa opremom koju nose, niko ne može da zna da li je takmičar bez... Ovo je vaš tim, jel tako? Jeste, to je naš tim, ovo je već na kraju, pozdravljamo se. Ovo je već od prvog dana kad smo osvojili 4 medalje. Ovo je ta tabela gde vidimo tu dominaciju Kine u odnosu na Francusku, na Ameriku, na Nemačku, na Austriju itd. To su osvajači olimpijskih medalja sa nama. Tako da, eto, pored svih tih izazova koje smo imali, pogotovo što je parasnowboarding jedan nov sport u svetu parasportova, najnovije na paralimpijskim igrama. Je li ovo prvi put da je snowboard? Ovo je treći put, on je u Sočiju zvanično predstavljen 2014. pa onda Pjongčang 2018. i evo ga sad Peking 2022. Znači mi za Milano 2026. u Italiji, tu smo blizu, možemo za naredni period, taj olimpijski ciklus od 4 godine, da pripremimo naše takmičare i da isti ovakav uspeh i očekujemo. To nam je cilj. Jasno. Kako bi mogle da teku te pripreme? Idemo, priču nastavljamo posle reklama EPP, pa se vraćamo u studiju. Evo nas ponovo u gradskim pričama, naši i vaši gosti Jurica Stanković i Miodrag Jovanović. Najzaslužniji ljudi što je kineska paraolimpijska reprezentacija u snowboardu osvojila čak 10 medalja, rekoh ja na početku, oni su zaslužni što se ispisuju nove stranice istorije kineskog sporta. Jurica je trener, a Miodrag glavni serviser kineskog paraolimpijskog tima. I interesantnu priču si mi ispričao sada dok su išle reklame. Jedna od prvih medalja je osvojena... Kako? Zahvaljujući čemu? Pa, eto, mi dolazimo iz pravoslavne zemlje i vernici smo i znate ono, kad dolazite već u moment kada se pozivamo i na Božiju snagu, ja sam takmičar u koji sam najviše verovao dok sam ga spremao sve ove 2 godine i verujući u njega da on stvarno može da osvoji zlatnu olimpijsku medalju. Pred sam start trke sam ja skinuo krst sa mene i stavio krst njemu u džep. I rekao sam mu, ovo će da ti pomogne da budeš najbolji. A zašto si verovao u njega? Verovao sam zato što sam dosta vremena proveo s njim. Sjajan dečko, odličan radnik, borac, sve ono što jedan vrhunski sportista treba da ima, ali mu je falila ta jedna mala komponenta, ta vera u uspeh. Imao je uvek nekako malo strahova, da li će on uspeti, kako će da se, da li će te vožnje da odradi dobro na samom takmičenju. Na treningu je fantastičan, ali završni onaj deo koji treba da bude, da psihički budete najjači, tad vam treba to malo. I to malo je dobio u obliku krsta pravoslavnog u džep i rekao sam mu, ovo ćeš da nosiš i da voziš sa ovim do kraja i vidjet ćeš šta će da bude. I ušao je u cilj, osvojio zlatnu olimpijsku medalju, kineski novinari na njega kreću i on iz džepa vadi krst i kaže, ovo mi je trener dao da mi pomogne da budem najbolji. I vraćamo se na onu priču, ovu našu iz Niša, što je car Konstantin još davno rekao, sa ovim ćeš pobediti. Dakle. I uspeli smo. Znači, velika vera u to što radite. Pa makar to bilo i u zemlji koja nije pravoslavna, ali definitivno naše pravoslavlje radi svuda. Možeš da radiš i kao psiholog i psihijatar na samopouzdanju svih tih ljudi. Kako se vama čine svi ti mladi ljudi koji su se takmičili? Kina je drugačija država, Jurica reče, drugačija kultura, drugačiji mentalitet. Kako ste se snašli tamo? Mi smo svakodnevno bili zajedno i na treningu i na snegu i u prostorijama gdje boravimo i gdje je servis opreme. Ja sam znao svaki minut kako se radi, šta se radi, bio sam u toku i neverovatna energija koju on posjeduje u smislu da takmičara
svakodnevno bodri i hrabri. Ima zaraznu energiju tu pobedi. Da, da uliva nadu, da nije to lako godinu, dve dana trenirati nekoga. Pa znate kako je to i u dresuri pasa. Da. Nije to lako. Gubi se volja po neki put. Treba neko da vrati volju, da vraća energiju svim takmičarima. Bile su 18 takmičara, on je tačno znao ko bi otprilike mogao da donese medalju, kao i što je pomenuo malo pred kad je dao krst najboljem, jednom od najboljih, i on je uspeo stvarno. Ali svaki dan ulivanje neke nade takmičaru je veoma bitna stvar za uspeh. A vi lično, kako ste se snašli u Kini? Dobro, osim te hrane za koje svi znamo da je specifično i da nije lako da se navikneš na to, ali generalno ok, mi smo bili zajedno svaki dan, svaki dan smo bili na terenu, na treninzima, u hotelu, spavanje je bilo zajedničko, zajedničke prostorije i eto, Kinezi su specifičan narod, nisu druželjubljivi kao i mi, nemaju te navike kao i mi. Mi volimo da se družimo, da sedimo i uveče malo više. Dobro, malo sad zbog korone je nama zabranjeno to prisno druženje, to da vidim puno nekih kontakata, nego jednostavno je držali smo pod... Kako da ti kažem, nama je bilo zabranjeno druženje po kafanama do 8. Mi smo koristili odlično to vreme do 8 posle 8. Nama je zabranjeno bilo da odemo u supermarket da kupimo čokoladicu. Da, to je zaista bilo najgore vreme, da. Da, jednostavno mi smo baš bili... A kako ste prošli kroz to vreme? Te dve godine zapravo kada ste pripremali tu reprezentaciju su bile godine pandemije koronavirusa, koje prvo, da se podsjetimo, buknulo u Wuhanu u Kini. I ti prvi snimci koji su meni zaista bili zastrašujući, sećaš se kad smo se pre dve godine sreli, kad oni hrabre jedni druge iz zatvorenih stanova sa terasa, to je baš bilo onako poprilično jezivo. Pa jeste, ali to se na kraju sve ispostavilo se da se sasvim normalno život odvija. U Kini sasvim normalno život se odvija, osim toga što su nametnute procedure ulaska u sve moguće institucije, do frizera. Znači, sa QR kodom vi morate. I to je sad ta neka agenda koja je sprovedena svuda u svetu. Negde su se ljudi uspeli u tome, negde nisu. Jednostavno, videlo se na kraju da to uopšte nema nikakvog značenja. A vi na planini, jeste bar malo bili pošteđeni tih, kako kažeš, nametnutih pravila? Pa mere su bile bukvalno iste kao i u gradovima i kao u svakom drugom mjestu. Bukvalno iste. Znači, izolacija tima koji nema kontakt sa spoljnim svetom. Niko nije mogao da dođe, recimo, takmičarima, roditelji, rodbina, neko da ih poseti. Dve godine oni nisu videli nikog. Zaista. Da. Niti su mogli da odu kući, niti sam ja mogao da odem kući na odmor koji sam imao po ugovoru. Jednostavno, nema izlaska iz Kine zbog situacije koja se dešava u svetu. Ali da ti kažem, to i nije tako loše. Rezultat toga su 3 zlatne, 3 srebrne, 4 bronze. Bio bi rezultat još i bolji da smo otišli u Evropu na 5 svetskih kupova koje smo trebali da učestvujemo kao kineska reprezentacija. To je bila meni glavna provera pred olimpijske igre. Tad bi ja mogao da vidim... A da li su kupovi bili održani? Održano je sve. Sve zemlje sveta su bile tamo. Bilo je u Holandiji prva trka, u Finskoj druga trka, u Švedskoj treća trka, u Austriji 4. trka i u Norveškoj 5. svetsko prvenstvo u parasnowboardingu. Mi nigde nismo bili. Onda ste ih iznenadili s ovim. Koliko je ovo bilo iznenađenje? Ovo je bilo sad iznenađenje za sve. Oni su mislili da su oni već utrenirani, da svi imaju, da kažem, odlične rezultate na svim ovim trkama. Došle su svetske zvezde u Kinu na paraolimpijadi. Znate, dođe čovek koji je svetski šampion, zvanično. Jasno. I onda se pojavi neki Kineščić iz podruma, koji je trenirao 2 godine i dobijemo ih u svim disciplinama. I to ne jedna medalja, nego 10. I onda su se pitali šta je ovo, šta je bilo. To je možda imalo i neke prednosti što nisu znali kako naša reprezentacija... Nisu otkrili sve karte, možda i eto. Oni jesu bili zajedno, ali nisu bili sa kineskom reprezentacijom u probi. To je negde malo i... Ima i tu psihološkog tog momenta gde vi ne znate svog protivnika koliko je on dobar. Tako je.
To je bila prednost kineskih takmičara, jel? Pa i možda se kaže i jedna od prednosti, ali isto i slabost za nas. Meni je lično bilo isto nepoznanica koliko su ovi drugi dobri. Tako je. Ali si znao koliko si ti dobro. Ali smo dobro radili, znao sam koliko smo moćni, koliko smo jaki i do kog nivoa sam ih doveo, da oni stvarno mogu da naprave ovakve uspehe. A što je bilo najteže u te dve godine priprema? Pa najteže je bilo izdržati taj spartanski program, koji je bio stvarno, za to mora da imate psihu i mentalitet kao što to imaju Kinezi. Evo, mi možemo da vidimo, to je trka, snowboard cross, gde se vozi po četvoro na ovako teškoj stazi koja ima ovakve žestoke prepreke od snega. Je li tu prva medalja osvojena, je li tako? Tako je. Prva medalja je upravo na tom snowboard crossu. To je jedna od najtežih disciplina u snowboardingu. To nema ništa teže gde vi vozite sa još tri takmičara u istoj stazi. Tu ima i kontakta, ima svega i svačega. Ko prestigne do cilja, taj je pobednik. Nešto slično motokrosu. Tako da, te staze koje sam ja njima pravio su bile mnogo teže u odnosu na ovo što su sada vozili na olimpijadi. Jesi li ti to s namerom radio? Da. Ja sam to s namerom radio. To je kao kad bi stavili koš na 3.20 visinu, a znamo da je na 3.05 i da sad neki naši košarkaši treba da zakucaju na 3.20. I onda kad dođu da igraju utakmicu, znači je vam sve lakše. Jednostavno, niže su vrednosti bile na paralimpijadi. I ja sam upravo zbog toga, evo, te staze koje vidite su bile mnogo teže u odnosu na ovu koju gledamo. Tako da, to je jedan od ključa. I onda vidite ovo, prva četiri mesta Kinezi. Znači, nema, svo četvorica su moji. Znači, to je ta totalna dominacija. Znači, nije jedan bio dobar, a ostalih trojica loših. Nego su svi četvorica pokazali da su u ekstra formi. Znači, da smo ih sve dobro pripremili. To je poenta priče, to se vidi ovde. Znači, nema promašaja. Svakog takmičara smo doveli do tog stadijuma da svako može da uzne medalju. To je poenta priče. I svi su bili željni medalja. Svi su imali želju da se međusobno dokažu između njih samih ko je sposobniji, spretniji sa svojim invaliditetom. Šta im je bio motiv? Šta im je bio? Šta ih je pokretalo? Novi su u ovom sportu, željni su dokazivanja, željni su nekih novih događaja u Kini. Kina je stvarno u smislu razvoja u sportskom sektoru, oni mnogo ulažu i tu se... Oni imaju strašno dobre beneficije od države. Sportisti, olimpijski, pogotovo osvajači olimpijskih medalja, imamo to mi i kod nas i nagradu za olimpijsku medalju finansijsku, ali kineska je recimo nagrada puta pet u odnosu na srpsku cifru. Imaš i kinesku zastavu obojice, imate i dalje kineske trenerke sa zastavom, je li to motivacija svima bila, je li? To je, naravno, oni znaju da će njihova država sutra nagraditi sav njihov trud i osvajanje svega onoga što su postigli, da kasnije kroz život imate neke beneficije i oko zaposlenja i oko svega, znači to se vodi računa. Ja sad kad sam se vratio u Srbiju, ja moram da se prijavim na biro za nezapošljena lica. To je istina. Nisu vam ponudili posao tamo? Ja, dok sam studirao u Nišu kao višestruki državni prvak u skijanju, ja nisam mogao da položim skijanje na mom fakultetu. Evo i to treba da se zna. Znači, to su stvari koje te izjedaju iznutra. Zašto? Evo, odeš negde na stranu, daju ti ljudi šansu, pokažeš koliko si dobar, koliko vrediš u svetskim okvirima. A ovde samo saplitanje i samo gledanje kako će da te negde neko ponizi. E, to je ono što te najviše boli, što probaš da se za tu šansu izboriš na svom terenu i da kažeš, pa čekaj, ajmo da svoje zemlje nešto uradimo dobro. Dajte nam tu šansu da vidimo da li stvarno vredimo. Mi smo stalno, dok smo i na treninzima i uopšte posle treninga, stalno zamišljamo kako su to naši takmičari. Kako mi nosimo srpsku zastavu. Zamišljamo da to može i ovde i da su to naši uspesi.
ali evo, možda ste negdje i vidi da... A jel imamo mi uslove da napravimo ovako dobre sportiste? Država Srbija je uložila u zadnjih 16 godina u skijališta Srbije preko 300 miliona eura. Dobro. Mi imamo skijašku infrastrukturu fenomenalnu. Ali... Od Stare planine, Kopaonika pa nadalje. Turistički, sjajno skijališta funkcionišu. Imamo odlična mesta za turizam. Ali ajmo u tom sportskom domenu da tu infrastrukturu koja je država uložila i napravila proizvede jednog olimpijskog šampiona sutra. Ne može... Ko to treba da uradi? To... Kakva je sad procedura? Neko sluša i kaže, pa dobro, okej, ali ko to treba sad da treba radi? Da krenemo... Šta nam je potrebno? Treba da se krene od vrha. Ministarstvo za sport, Olimpijski komitet, Paraolimpijski komitet, Skijaški savez Srbije. Šta nam nedostaje? Treneri, staze kažete da imamo. Šta nam fali da se taj proces pokrene, da, pod uslovom da krene od vrha? Fali nam da dođu ljudi na pravo mesto. Da. Struka da se poštuje, a ne da se improvizuje. Da. Mi imamo u vaterpolo, vidimo ko vodi vaterpolo, vidimo ko je u savezu, vidimo da su to ljudi koji su bili svetski šampioni. I zato imamo olimpijsku medalju u vaterpolo. Dobro, imamo to... i ministra iz vaterpolo. Pa naravno, a zato treba da preslikamo istu priču i u skijanju. U ne možemo da postojimo, ono, 50 godina skijaški sport postoji i da nema ni jedan ljudski rezultat. To je malo poražavajuće, odnosno na Hrvatsku koja nema skijalište, a dobila olimpijski šampion. Eto. U Srbiji je to poražavajuće što imamo i mi puno mladih sa invaliditetom. I to... Mi znamo, ali ih ne vidimo na ulici, ne vidimo ih u nijednom sportu. Oni treba da se prepoznaju, treba da se postave pravi ljudi na prava mesta, da ih prepoznaju, selektiraju i da se s njima radi. Oni su tamo negde sad sede u svojoj sobi, gledaju neke svoje telefone, televizore, a u stvari mogu da budu nešto i ovako kao što se i u Kini napravilo. Znači, samo prepoznavanje u tome, pravi ljudi na prava mesta, bez politike, i to je to. A jel može, jel imamo mi dobru decu od koje možemo da napravimo olimpijske šampione? Verovatno da ima. Kako ne, pa evo, ja sam verovatno uspeo dok sam bio... I paraolimpijski snowboard tako, evo, i obični snowboard. Imamo našeg Nišliju Nemanju Tadića, koji je paraolimpijski šampion bio i u plivanju, evo, i u skoku u vis. Dečko je za 4 dana savladao da vozi snowboard, iako nema jednu nogu. To je meni bio isto test da vidimo... Da li mi stvarno u Srbiji možemo nekog takvog da osposobimo? Uh-huh. I to je izvodljivo. I sad je u stvari moment da se iskoristi ovaj talas. Zašto? Zato što nema još uvek toliko masovnosti u tom sportu. Uh-huh. Zato je sada Srbija i u mogućnosti, sa ovakvim iskustvom koje ja imam sada iz Kine i Mića, mi možemo kod nas sigurno 2-3 devojčice, 2-3 dečaka da osposobimo za 2026. To je 100%. Jel već vidiš nekoga, pošto rekao si tokom emisije da već imamo talente, jel već vidiš nekoga sa kim bi moglo da se radi? Pa to uglavnom treba da budu... Mada si imao pauzu od 2 godine sad. Da, ali to uglavnom treba da se jave, znači evo i sad lako će nas naći, treba da se jave već neki sportisti paraolimpici, uh-huh, koji su u drugim sportovima, možda su u atletici, možda su u plivanju, možda su u biciklizmu i tako dalje, da se oprobaju i u zimskim sportovima. Mi imamo naš paraolimpijski tim, je li tako? Mi imamo paraolimpijski komitet. Reprezentaciju, komitet, i imamo različite sportove. Imamo različite sportove. Naravno, imali smo strašno dobre rezultate i u stonom tenisu, jest, i u drugim sportovima, ali sada bi trebalo da se stvarno pozabavimo. Taj zimski deo u paraolimpizmu u Srbiji treba da profunkcioniš. Jel bi radili vas dvojica sa našim paraolimpicima? Pa naravno, pa to je sad posle svega ovoga i jeste najveća satisfakcija naša. Znači, dostigli smo svetski nivo, znači olimpijski nivo. Postigli smo ovakav uspeh. Negde je Jurica rekao, ako nas se sete nas se, ako ne... To je bilo ja mogu da shvatim, evo pričamo već više od pola sata, vama je važan ovaj izuzetan uspeh koji ste postigli za najmnogoljudniju zemlju na planeti. Jeste, ali vama bi više značilo da za svoju zemlju pod svojom zastavom donesete bar neku olimpijsku medalju
paraolimpijci ili običan snowboard? Jel bi to bilo važnije? Uopšte nije lako otići u Kinu i raditi. Najpre to. Uopšte nije lako. Počeo od viza, preko ugovora, preko samog tamo karantina, preko te izolacije koja se svakodnevno sprovodi, uopšte nije lako otići u Kinu. Uh-huh. I tamo raditi i tamo napraviti ovakve rezultate. Veliki uspeh. Uh-huh. Veliki uspeh, njemu svaka čast. Borac je, zna da radi svoj posao. Tu smo, ja sam uz njega uvijek. Uspeli smo... Ja sam ja u pravu kad kažem da je važniji uspeh pod srpskom zastavom. Pa, naravno. Ovo je zaista veliki profesionalni uspeh, lični, vas dvojice svakako. Ali pod srpskom zastavom... Voleći svoju zemlju, sve možete da uradite. Samo je bitno da oni koji odlučuju o tome, treba da imaju sluha za to. Onda nam je nebo granica. Sve imamo. Samo trebamo da imamo dobar sistem i prave ljude na pravom mjestu. Tako je. Stajemo kratko, idemo na EPP drugi blok, brzo se vraćamo u studio i završavamo razgovor sa našim gostima. Šta sve može srpska pamet i kineske pare? Mogli ste da čujete u prethodnih 30 minuta Jurica Stanković, trener kineske paraolimpijske reprezentacije u snowboardu i Miodrag Jovanović, glavni serviser kineskog paraolimpijskog tima u snowboardu, naši i vaši večerašnji gosti. 10 medalja, ovi ljudi su zaslužni zato što je njihova reprezentacija u snowboardu osvojila 10 medalja. 3 zlatne, 3 srebrne, 4 bronzane i priča nam je stala kod toga koliko mi možemo u Srbiji da iskoristimo kapacitete, pre svega dvojice ovih ljudi, a i ostalih zaljubljenika u zimske sportove, pa da napravimo i mi dobar olimpijski tim, paraolimpijski, olimpijski. Uslove imamo, rekli ste obojice da su nam staze jako dobre, da možemo da se posvetimo tome samo ako volimo i sport i svoju zemlju. Apsolutno. Još jednom da pitam, jeste li spremni ako vam neko sutra da ponudu da pripremate ili da stvorite naš tim? Da stvorimo, je li tako? Ti reče malo pre da je to najvažnije, prvo da se stvori tim. Treba da se stvori tim, da se odaberu kvalitetni talenti, kvalitetni takmičari koji mogu da naprave rezultat u budućnosti. Pogotovo ja apelujem i na taj ženski deo populacije koji ima invaliditet, a mogla bi da vozi snowboard i da napreduje u tom sportu, jer nema puno devojaka u svetu koje prave ozbiljne rezultate. A mislim da mi u Srbiji itekako možemo da napravimo. Šta je uslov? Koliko godina treba da ima? Da li je potrebno neko predznanje? Šta treba da se zna? Pa nema, od 16 godina pa do 35, mislim... To je neki opseg gde neko može da da neke, da kažem, svoje... Mogući rezultate. Mogući rezultate, dobre i fizički da je sposobnost. Trenažni proces i uopšte sam taj nivo kako će se doći do toga, to uopšte više nije problem kako ćemo to da napravimo i da izgradimo. Bitna je samo volja pojedinca. Da on veruje u sebe da on to može. A tu smo mi onda da pomognemo sa našom ekspertizom. Neko nas gleda sada, ima 16 godina i razmišlja, ovo zaista lepo zvuči, zašto bih sedeo, kao što ste rekli, tako u kući? Tako je, zašto da sedi u kući i da ga niko ne vidi na ulici? Jel nije kasno sa 16 godina da dođe i kaže, ja hoću nije, da provam? Može i da je mlađi, znači još bolje. Onda ćemo još ranije da ga uvedemo u ovaj divan sport. Nebitna je vrsta invaliditeta. Znači, gledamo sada da vidimo, pogotovo što imamo iskustva sada i sa tim proizvođačima opreme za osobe s invaliditetom, za te proteze, za razne stvari koje oni koriste. To je veoma bitna stvar koja im omogućuje da oni mogu da se bave ovim sportom. Ali imamo klubove, gde deca mogu da se upisuju? Je li klub vezan za planinarska društva? Nemamo klubove, ali mislim da to sad već može da se uradi na osnovu udruženja osoba sa invaliditetom. I da tu može da krene ta prva inicijalna kapisla, da se tu baziramo i da tu napravimo neku selekciju. Ko će sad ovde u Nišu da se okupe deca, šta treba da radi? Ništa, ja ću da se baš potrudim da napravimo jedno druženje, verovatno na planini,
bez obaveze, znači da izađemo, da se družimo i da se igramo malo i da vidimo tu, da pričamo sa roditeljima, sa eventualno budućim sportistima, da vidimo ko kakve ambicije ima i da onda, eto, ne samo niške dece, nego i uopšte na nivou cele Srbije, napravimo Stara neku... Stara planina tamo, deca iz istočne Stara Srbije, tamo je cijela istočna Srbija planinski kraj, Stara, gore do Đerdapa. Stara planina je najbliža za ovakve aktivnosti i ima sve uslove. Nije to samo uslov skijalište ili staze ili to, treba tu neka infrastruktura da prati od smeštaja preko... Dobro. Preko konekcije neke gde moraju da svi imaju neku ulogu, ali Stara planina je idealno mesto za početak. Stara planina je idealno. Jeste, to nam je u stvari jeste jedna dobra jedna baza za jedan kamp, jer stvarno i staze su isprojektovane da mogu da budu za sve nivoe korisnika. Blizina i samog aerodroma Niškog. Ja često kažem, Niš treba da bude centar srpskog skijenja. Ovde treba da bude Skijaški savez Srbije, ne u Beogradu. Ne možemo sve da beogradizujemo i da sve tamo mora da, svaka kancelarija i svaka odluka mora da bude tamo. Sasvim je prirodno, ako je Stara planina na 80 km od Niša u jednom pravcu i Kopaonik na 124 km u drugom pravcu, znači da ovde treba da bude centar srpskog skijenja. A ne da bude na 300 km od Kopaonika ili od Stare planine u Beogradu. Kad se to promeni, onda može Srbija da računa da ima dobre rezultate. Kad ima ulaganja iz centrale, sve je u redu. Gde god da bude. Može da bude i u Budimpešti, ako može. Ljudi veruju tako u svoj tako. Sport i u svoju državu. Eto, videli smo, maksimalni rezultati su mogući. Dalji planovi do kraja ove godine, šta očekuje obojicu? Pa sad je, evo, posle ovih dve godina da se malo odmorimo od svega, da se posvetimo deci, porodicama i da provedemo što lepše vreme sad, kako ide lepo vreme u našoj divnoj Srbiji, pogotovo opet mi na Staroj planini smo tamo domaći, što se kaže, i da uživamo u tim našim prirodnim lepotama i da se borimo za očuvanje naše prirode. Pravimo malu pauzu, pa idemo dalje. I čekamo sledeće olimpijske medalje. Gde god vas život odnese, kad verujete ono što radite, vi ste odličan primer obojica, uspeh je neminovan. Samo timski rad dovodi do uspeha. Timski rad. I ova zarazna pobednička energija koju Jurica nosi stalno sa sobom. To je strašna energija. To je strašna energija. Ta energija mora da se širi svuda i energija koju on šalje. Šteta što tu energiju ne možemo da prebacimo na neke druge ljude koji prave odluke. Ne. To je bitno. Nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Možda smo deo večeras preneli na one koji odlučuju. Hvala još jednom. Jurica Stanković i Miodrag Jovanović, naši i vaši gosti, ljudi koji su najzaslužniji zato što je kineska paraolimpijska reprezentacija u snowboardu osvojila 10 medalja na ovim poslednjim paraolimpijskim igrama u Pekingu. Hvala vam što ste nas gledali. Ja se nadam da smo pozitivno uticali i na sve vas koji ste ovih 40 minuta proveli uz Zonu Plus. Ostanite odgovorni, ostanite uz naš program i sve ovo što ste propustili možete potražiti i na našem sajtu i na našim društvenim mrežama. Znate već za ove mlađe generacije koje voze snowboard kod Jurice, Facebook, Twitter, YouTube. I oni imaju svoje naloge. Ako vas nešto interesuje, verujem da i tamo možete dobiti neke odgovore. Ostanite uz nas. Svako dobro. Prijatno.